Dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Londona. Ovo je jedan od videa koji će biti deo playliste videa Moja životna priča Luna, jer ste mi mnogi pisali da non stop gledate videe Moja životna priča i o mom životu i da vas to interesuje mnogo i želi ste da vam još nešto ispričam, a ima mnogo toga nisam vam pričala što se dešavalo u mom životu, pa će ovo biti jedan video iz mog života, počeo od mog detinjstva i želim da vam pričam, pošto želite o tome da slušate. Jedna žena mi je napisala juče da me je otkrila pre možda mjesec dana, baš sam taj komentar nje šerovala na Facebooku i rekla je da ujutru, uveče počne da gleda i ujutru se tako uspava, do 3-4 gleda non stop, tako da ne bude da vam ovakvi videi nedostaju, znači da imate dovoljno da gledate, ja ću vam pričati jer su ovo istinite priče, zato se moj kanal i zove Moja životna priča Luna, jer ja sam jedna vodolija koja je rođena u Srbiji i zovem se Dušica, inače moje pravo ime, već ste svi saznali to na mom YouTube kanalu i imam ovaj YouTube kanal gdje sa vama delim i šerujem ono što doživljavam sada u mom životu i ono što sam nekada kao dete i kada sam odrastala i mnogo stvari sam vam pričala šta mi se dešavalo, a svaki čovjek je jedna knjiga, a svaki život je jedna priča i svako može da napiše jednu knjigu. I juče sam se videla sa jednom prijateljicom koja je ovdje živi od svoje 20. godine, 50 godina živi, predivna žena koja je čak napisala autobiografiju, knjigu koja se zove Life is a Gamble, znači život je kocka. Kako je ona došla sa 20 godina iz Srbije i kako je uspjela u Londonu. Ima naših puno uspješnih ljudi ovdje i ja sam jedna od tih, jer sam ponosna na to da sam stvarno uspjela da kao samohrana majka i školujem svoju decu sama, izvedem ih na put da postanu pravi ljudi, da imaju sada svoje, hvala Bogu, porodice i svoju decu. Ne znam, verovatno znate da moj sin ima ćerku. Znači imam unuku koja se zove Ema, a moja Maja ima sina koji se zove Noa, to već svi znate Maju, koja što je snimala sa mnom, mada i Milan je snimao. Obećao mi je da kada se vrati, sada je na odmoru, kada se vrati ićemo na 24 časa challenge, izazov jedan da pravimo, da idemo na pecanje, pošto on peca i ide često i ja sam obećala da ću da idem s njim. Tako da moj život se, eto, stvarno ispunjen i non stop sam puna obaveza. Znate da sam ove godine išla u Jerusalim, to je nešto što sam posebno doživjela i cijelu playlistova iz Jerusalima, znači iz Izraela i iz Palestine možete da pogledate, stvarno nešto što treba doživjeti jednom u životu, ako ne i više puta, mnogi se ljudi vraćaju. Tako da ove godine prvi put nisam išla nigde na odmor, jer sam išla na taj odmor od 10 dana kada smo išli u Jerusalim, a onda sam dobila novi posao i bila sam u Birmingham 3,5 mjeseca, skoro 4, i vratila sam se sada u petak konačno. Sada imam novi posao u Londonu, samo mi je na pola sata od kuće. Stvarno sam oduševljena i zahvalna sam uvek Bogu za sve, jer kao što je Bog, niko nije i On nama svima može da pomogne. Sigurna sam u to, ako neko veruje u to, ako ne veruje, i to je u redu. Ja poštujem mišljenje svakog. Tako da, hoću da vam kažem, znate da sam prošle godine bila u Švajcarsku, to ako se sećate, gledali ste, imam par videa, zato što sam snimala od početka do kraja, od mog puta iz Londona do Ženeve, kada sam otišla avionom, iz Ženeve sam promenila dva voza i otišla sam u Cermat i celog života me je vuklo da idem u Cermat. Ja sam ispričala u tim videoima koje možete da pogledate skroz sa mog putovanja u Švajcarsku, jer sam otišla, zove se stazama mog tate, jer sam išla da vidim gdje moj tata proveo svoju mladost i život, i to je za mene bilo jako, jako emotivno. Mislim da je postoji, da sam u tim videoima stvarno snimila svoje emocije, kako sam se osjećala, jer stvarno to je bilo stazama mog tate. Gdje je on hodao, gdje je on radio, gdje je... Ja uvijek mogu da plačem, mogu i sada. I tada sam rekla u tom videu, ja preporučujem da pogledate, Švajcarska je predivna zemlja, planiram ponovo da idem.
Vole bi da živim par meseci, možda i to uradim, jer to i planiram, nego prosto sve me život odvuče na neku drugu stranu, ali nadam se da će se to desiti, da odem par meseci da živim u Švajcarskoj i da radim naravno nešto, nije bitno šta, ali tamo da budem. Znači, išla sam u Švajcarsku da vidim gde moj tata radio 20 godina, gde sa gradom Cermatom, gde mi smo odrasli kao deca, moje sestre i ja, jeli smo čokolade, mama je pila kafu, bon capo, i tako je moj tata od nas koji smo bili jako, jako siromašni kao porodica, nismo stvarno mnogo imali, nismo ništa imali, ali smo se mnogo volili, bili smo mnogo srećni. I ja sam imala detinjstvo, snimila sam video o svom detinjstvu, snimila sam video sa svojom učiteljicom, to mislim da niko nije uradio u Srbiji da snimio video sa svojom učiteljicom, imam video sa učiteljicom jer je deo playliste Videa moja životna priča i možete pogledati moju učiteljicu koja se isto zove Dušica, koja je počela sa mnom u prvom razredu i sada se penzionisala pre par godine, otišla u penziju, žena ne radi. Tako da, kad god odem u Srbiju, rado je, volim da se vidim sa njom. I ona prati moj YouTube kanal, tako da i nju pozdravljam, je stvarno predivna žena. I, znači, kada bili smo siromašni, to sam htjela da vam kažem, međutim, pošto tata radi u Švajcarskoj, mi smo od tate počeli da, eto, pravili smo kuću, pa smo radili, ono, nismo, ne znam, se obogatili, ali smo, eto, imali i ja sam uvek imala ideju da u životu napravim više nego što su napravili i to je cilj, u stvari, moja deca da naprave više nego ja, ja više nego moji roditelji i tako, ali nikad nisam, naravno, ni sanjala da ću od tavana do zvezda da odem, znači, u London da živim u najveći metropolitan city na svetu, mislim sa New Yorkom i Tokijem i tako. Ovde postoje nacije u Londonu, baš sam pre neki dan čula jer je novi premijer rekao, pošto je on bio gradonačelnik Londona, rekao je da preko 300 različitih jezika se govori u Londonu. Tako da živim u jednoj metropoli o kojoj nikad nisam ni sanjala, ali eto, imala sam prosto takav životni put, a znate da sam prošla i kroz sve druge stvari u životu, i tužne, i nesrećne, i razne stvari sam preživjela, vratit ću se na to. Međutim, hoću da kažem za mog tatu da smo mi kao porodica, znači, bili siromašni, ali smo mnogo uvek radili. Moja majka je najbolja majka na svetu, stvarno. Moja Milka je žena koja treba da bude, da joj se podigne spomenik u centru našeg sela, zbog toga što je najvrednija žena koja postoji tamo, mnogo je radila i dan danas radi, i tata isto radi, trče, rade i danas, kao, da kažem kao nekada, ne mogu kao nekada, ali su mnogo vredni ljudi, mnogo su radili, borili su se za nas i ja sam imala stvarno divno detinjstvo, sećam se svega. Međutim, ono što je mnogo meni nedostajalo cijelog života, to je bio moj tata koji je radio, znači, u Švajcarskoj i koji mi je mnogo nedostajao. I tek kad se vrati iz Švajcarske, ja sam prvi put upoznala mog tatu, u stvari pokušala da ga upoznam kao čoveka. I posle sam pričala sa njim, rekla sam mu koliko je meni nedostajao i koliko je dan danas. I nedostatak roditelja jednog, bilo kog roditelja, oca ili majke u detinjstvu, bilo kog deteta, to se odrazi na njegov život. I deca pate ako ne ispoljavaju to i nisu svesni, dešavaju se neke stvari da pate. Kada sam završila svoju školu u Beogradu i kada sam se zaposlila u Kruševcu, radila sam godinu dana i onda sam se udala. I da vam kažem nešto, moj brak sa mojim bivšim suprugom je bio vrlo jedan srećan brak, mogu da kažem, na neku temu. Međutim, mislim, i danas smatram da sam najbolji izbor u životu učinila kada sam se udala za njega, da smo mi stvoreni jedno za drugo. Mi smo imali tu nesreću da nam je umrlo dete, i o tome imate video, naravno, koji su redovno gledali i pratili, to znaju. I da vam kažem nešto, kada smo naše dete prvo izgubili, u to vrijeme smo imali troje dece, jel? I Peđu i Maju i Milana. Peđe smo ga izgubili na operaciju na otvorenom srcu u Kamenici. Je sve promijenilo u našim životima i više ništa nije bilo isto u svim životima, u cijeloj našoj široj porodici i tako. Tako da je to nešto što je nas stvarno ubilo kao da je bilo juče. Nikad nismo zaboravili ni dan danas.
Peđa je naš anđeo koji uvek živi sa nama i ja njega uvek doživljavam i osjećam kao da je deo mog života, uvek je tu sa mnom, uvek kada mi je teško i kada mi nije teško i kada sam srećna i kada sam nesrećna, uvek pomislim na njega i osjećam da je on deo mog života i danas. A moju prijateljicu koju sam vam spomenula da sam se juče s njom videla i koja je napisala tu autobiografiju, mi smo sedali jedno 4 sata zajedno i razmenile naše živote, na neki način ispričale. Imaću video sa njom, ona će da vam priča kako je došlo, onda ona se u knjizi napisala, ali ispričat će vam neki deo. Da knjigu želi, knjiga je na engleskom, ali ona želi da je prevede na srpskom, da oni koji ne znaju engleski da mogu da je kupe i čitaju, jer stvarno knjigu treba pročitati. Ona mislim da će uskoro da napiše drugu knjigu i meni juče kaže šta si sve doživjela, trebalo bi da napišeš knjigu. Ne da bi trebalo knjigu da napiše, nego bi trebalo 10 knjiga da napišem i mogla bih. Međutim, ja stvarno nemam vremena. I sada pazite da vam kažem nešto. Sada sam se vratila i ja radim. Međutim, da vam kažem nešto, ja mnogo volim svoj posao. To je meni važno, to je deo mog života, ispunjavam. A da vam kažem nešto, i da čovjek ima dovoljno para, pazite, i da ima dovoljno para, šta bi ja radila da ne radim, razumete? Mogla bi da putujem i tako, ali to dosadi čovjeku, ne može samo da putuje, razumete? Tako da svako bi išao na posao da je na mom mestu, da može da mesečno zaradi od, recimo, zavisi od kontrakta, od 5 do 10 hiljada eura mesečno može da se zaradi u mom poslu. Tako da verujem da bi svako, niko ne bi propustio tu priliku. Moj kontrakt u Birminghamu je bio tako dobar da pored svih troškova i hotela koje sam plaćala, ja nisam mogla da propustim tu priliku jer je moj ponuda za posao i moj kontrakt je bio odličan. Zbog toga sam, tako da, znate šta, uvek ima ljubomornih ljudi, uvek ima zlih ljudi, uvek ima oni koji brinu tuđu brigu, razumeti to, ali ja sam ponosna na svoju porodicu, ponosna sam na svoju majku, ponosna sam na svog oca, ponosna sam na sebe, što sam eto, stvarno uspela u životu da se izvučem iz svega što sam prošla i proživjela i da dođem i da... Da moje deca, hvala Bogu, budu zdravi i normalni ljudi, jer danas je najteže je od dece napraviti ljude. Razumete, pogotovo što sve moguće adikcije se nalaze oko nas, počev od narkomanije, od kocke, od raznih drugih stvari. Ja sam, hvala Bogu, uspela moju decu da vaspitam sama i da ih naučim, da, a to od malih nogu je tako krenulo, da je najvažnije da imaju dobru dušu, da su dobri ljudi, da nisu pokvarni, da nikog ne lažu, da nikog ne kradu, da ne uzimaju tuđe, rade oboje i zarađuju od kad su završili školu i dok su išli u školu su ovde radili i zarađivali za sebe. Tako da, vama isto predlažem da se oslonite najviše na svoju porodicu, jer moj tata nije imao oca, nije ga nikad ni upamtio. To je posebna jedna priča, jer je moj deda poginuo 1941. godine, moj tata je se rodio 1941. Moj deda je poginuo pre nego što se moj tata rodio i nikad mu telo nisu pronašli, kažu, negde je poginuo, nikad ga nisu pronašli. I moj tata se rodio posle smrti i on nikad nije upoznao svog oca, razumete? Tako da nije imao ko da ga pomogne. I sada moja baka je bila udata u drugom selu i tamo je rodila moju tetku i mog tatu, znači dvoje dece imala. Međutim, kada je muž poginuo, ta porodica, znate kako je to nekada bilo, verovatno i danas, ne znam, rekli su da se vratiš ti tamo odakle si došla, mi ne možemo tebe da izdržavamo i tvoju porodicu. Tako da se moja baka sa mojim tatom i mojom sestrom, znači, vratila odakle gde se rodila, znači tamo gde sam se ja u stvari rodila, u našu kuću porodičnu. I dobro je da se vratila, nikad se više nije udala, ali dobro je da se vratila zato što je tu živeo njen rođeni brat. Moj deda Živojin, koga sam ja spomenjala u par videa, koji me naučio da čitam i pišem još sa 5 godina, on i njegova žena, baba Leposava, stari ljudi, oni nisu imali dece uopšte i
ja njih pamtim kao da je juče bilo, kao da su juče i baba Leposa u moju staru baku i tog dedu. Znači, dobro što se moja baka vratila iz kuće tamo gde se udala, pošto je muž poginuo, vratila se svojoj kući, jer njen brat rođeni, znači moj deda Živoj, nisu imali dece. Tako da se tu sa mojim ocem nastavila loza, jel? Tako smo se mi rodili kasnije, moje sestre i ja. I tako, međutim, šta je suština? Suština je da sela propadaju i da su u mnogim selima ostale neke male kuće gde nema više ni autobusi ne idu, gde nema ambulanti, gde nema doktora, gde nema ničega više, nema susreta sela kao što je nekada bilo da smo se okupljali. Sada su ljudi, gledaju sami sebe, niko se ni sa kim ne druži, niko nikog ne zove na kafu ili ako ima dve kuće se druže, tu znam neke. Oni se druže, oni se ogovaraju jedni drugog, šta ovo je rekao, šta on je rekao, da